jedna mirna, rekao bih, predpraznična utakmica, 6-1. Meč bez skoro jednog faula, razlika u kvalitetu velika, ali dobro, sve ovo što radite sad i nadalje, rekao bih da ima neki prizvuk, tražim pravi izraz, nekog unutrašnjeg nezadovoljstva, jer je Tanas Korajić u mnogome zaslužio da bude konkurentniji u samom vrhu. Pa da, ovu utakmicu smo iskoristili da probamo neke nove varijante, da se pripremimo za utakmice koje dolaze u narednom periodu. Imali smo za protivnika ekipu Ozrena, koja danas pružila solidan otpor u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu već i fizička snaga, i dobili smo utakmicu 6-1. Čestitam ekipi Ozrena na fer i korektnoj igri. Nama preostaje, sledeće nedelje smo slobodni zbog otkaza ekipe Bogovine i pripremamo se za narednu utakmicu kod kuće i za utakmice koje nam dolaze u Boru i sa Đerdapom, da probamo da idemo na pobede tamo. Tvoj kolega Marko je otišao. Hteo sam da zajedno sva trojica na neki način zažalimo što je Ozren ovako pao. Pa Ozren su ekipa koja je dugogodišnji član Srpske lige. Ja pamtim kad su igrali, bili su skoro nepobedivi na domaćem terenu. Pa, promenila se situacija u srpskom futbolu. Želim da se što pre oporave i da se vrate na stare staze. A nama preostaje da se borimo do kraja prvenstva. Tako, časno i pošteno. Časno i pošteno. Evo i sad na utakmici u Kladovu protiv Brodoremonta imali smo pobedu u džepu. Posle i zbog par naših grešaka i zbog par greške i sudije, domaćin je išao, morao da ide na pobedu. Došli smo u situaciju da jurimo rezultat, u zadnjem minutu smo došli do, čestitam i momcima, stvarno smogli su snage. Ali video sam, nismo to komentarisali, video sam snimak kako ste igrali Brodoremont i Kladovo. Pa, imam informacije da se i Borani žale, žale se i Kladovljani. Mnogo se toga izdogađalo. Pa, stvarno čudno je, stvari se dešavaju. Evo, na primjer, mi kad igramo sa ekipama iz našeg okruga, mi igramo sa svima futbol, volimo da se nadigravamo, pobedili ili izgubili, volimo da odigramo futbol. Dok je tamo situacija stvarno drugačija. Ne volim takve stvari da komentarišem, ali nema smisla igrati futbol. Nema smisla. Kao sportista i kao futbaler, ja sam protiv toga. Volim regularnost, volim pošteno i ko zasluži neka ide dalje. Jer sve to neko i vidi. Ama Vlado, tvoji momci igrali pa iz ljubavi, zaslužili. Amateri, da, svi dolaze iz prve, druge, treće smene. Da, zaslužili su da idemo korak ispred, ali šta da radimo? Čekamo svoju šansu i nadam se da ćemo iskoristiti. Idemo dalje, Vladimir. Hvala. Samo napred.